Zahvaljujem, predsedavajući. Smatram da je prekršen član 8 Poslovnika Narodne skupštine, gde kaže o redu na sednici Narodne skupštine stara se predsednik Narodne skupštine. Na to ste me potakli izgovorivši jednu neverovatnu rečenicu i ja vas molim da nadalje se zaista suzdržavate da tako postupate, ne samo vi nego i svi koji predsedavaju. A to je da kada se rotirate u predsedavanju, onda kažete ne znam šta se desilo pre, ja tada nisam predsedavao. Poslovnik nigde ne predviđa trenutak početka ili kraja rotacije onih koji predsedavaju. On se odnosi na predsednika Narodne skupštine, a njegovi zamenici koji su predsedavajući u dotičnom trenutku poštuju iste odredbe, odnosno poslovnik se shodno tome primenjuje na njih. Dakle, mi ne možemo da beležimo tajming, niti bilo ko drugi to treba da radi, kad se ko zarotirao. Zato imate tehničku službu, imate gospođu koja sedi pored vas, imate čitav tim ljudi koji vam pomaže u upravljanju i vođenju sednice da bi vam rekli šta se desilo možda pre nego što ste vi preuzeli predsedavanje sednicom. I argumenti da neko od vas nije bio prisutan kada su naša prava ovde kršena, mislim da ne stoje. Drugo, mi smo celo prepodne svedočili ovde da su zloupotrebljavane reklamacije poslovnika od strane poslanika većine da bi se repliciralo. I svesni smo bili da onog trenutka kada neko od nas sticem okolnosti ili snagom argumenta koji ima sklizne možda nenamerno u repliku, a ne u poslovnik, da će odmah imati najoštriju penalnu meru, a to je oduzimanje minuta. Ja vas molim da odredite pauzu ako treba da se konsultujete sa ljudima koji su bili ovde prisutni od 10 jutros i da se naprosto imate svest o tome kako se sednica vodila i da iste aršine primenjujete na sve nas. A to jeste bili ili niste bili, to nije... Zahvaljujem, kolegice Tepić.